Zdravo i dobrodošli na Kutak ukusa. Danas delim sa vama recept za jednu jako ukusnu pitu sa spanaćem i sirom. Ovo je pita od gotovih kora, tako da se sprema brzo i lako. A evo i recepta. Narežite pola glavice crnog luka, možete i celu, ali ja sam uzela pola zato što je bila malo veća, na krupne komade i nekoliko komadića belog luka. Beli luk naseckajte što sitnije. Dodajte jednu vezicu peršuna, koju također treba naseckati što sitnije. Treba će vam i jedna veća činija, u kojoj ćete izlupati 3 jaja i prstohvat soli. Malo umutite jaja, ovako kao ja na snimku, a zatim dodajte sitno seckani luk i peršun. Dodajte 500 g sitnog sira, a količina soli zavisi od toga koliko je i sir slan i naravno od toga koliko volite. Ovaj sir je meni bio dovoljno slan, tako da ja nisam dodavala, ali ako želite vi možete dodati još malo soli. Kada ste lepo izmešali sir i ostale sastojke, dobro operite oko 150 g spanaća, naravno možete dodati i veću količinu, ali ja obično koristim oko 150 do 200 g ovog baby spanaća. Listove spanaća treba malo nožem usitniti pre nego što ih dodate u ovu smesu. I kad ste ih fino usitnili, dodajte sav spanać u mešavinu jaja, sira i luka. Dobro promešajte da ova smesa bude homogena i da biste mogli kasnije lako da punite pitu. Za premazivanje kora ja sam koristila mešavinu od oko 100 ml kisele vode i nekih 30 do 40 ml ulja. Za jednu rolnicu treba će vam 2 kore i potrebno je da svaku koru premažete ovom mešavinom. Dakle, ja sam prvu koru premazala mešavinom vode i ulja, zatim se preko nje stavlja druga, također se premaže ovom mešavinom vode i ulja i onda ide fil. I upravo ovo premazivanje kora je ono što ovu pitu čini tako posebnom i zapravo ne primećuje se neka ogromna razlika između ovih i domaćih kora. Za punjenje svake kore ja sam koristila otprilike 2 kašike fila i obavezno ovako zatvorite ivice kao ja na snimku da vam fil ne bi izlazio tokom pečenja. Ponovite postupak za čitavu količinu testa i fila, a na kraju čitavu pitu premažite mešavinom vode i ulja koja vam je ostala i tu dodajte jedno jaje. Sve to onako lepo umutite i premažite celu pitu ovom mešavinom, ovako kao ja na snimku. Jaje je opciono, ne morate, ali ja prosto volim taj ukus pa sam zato i dodala. Na kraju pitu možete posuti i semenkama suncokreta i ide na pečenje na 180 stepeni oko 35 minuta ili dok ovako ne porumeni kao moja na snimku. Ako vam se sviđa ovaj recept, subscribeujte se na Kutak ukusa, lajkujte, komentarišite i uživajte. Prijetno!